kada se pojavila veza su radnici vodovoda udarili, a onda ubili Danku. Javnost je ostala u neviđenom šoku. A ovoga puta, kako javlja Kurir, osumnjičeni su 26. marta ubili Danku, a ovoga puta pojavila se informacija da će biti dovedeni iz pritvora u Zaječaru u specijalnu zatvorsku bolnicu u Beogradu radi psihijatrijskog veštačenja, koje će se obaviti u sklopu istrage Višeg javnog tužilaštva. Kako se saznaje, Kurir piše, tužilaštvo će pored psihijatrijskog veštačenja osumnjičenih preduzeti još najmanje 5 dokaznih radnji u slučaju protiv i ove dvojice radnika. Kada su se pojavile vesti šta se zapravo dogodilo i Danki, javnost je ostala mnogo besna, tužna. A kako se saznaje, majka Dejana Dragijevića Svetlana bit će ispitana. Šta će ona otkriti, to će vreme da pokaže, a javnost je na nogama, a policija naravno i radi maestralno svoj deo posla, potraga za Dankinim telom i dalje je u toku.